Šta sam ja njega išao, Mara? Gde mi Irma? Možda u nekom emotivnom smislu, ali... Da li možeš da... Ugasi na pola, ajde. Ne, ne, idi ti kući. Tiše, ljudi! Ajde čujemo Irmu. Jao. Irma! Ajde čuje tvoj komentar. Mani se, Dalile, jebom, Dalila. Iskreno, Milane, ja... To vrijeme tvrdila sam da Dejan i tekako koristi svaku moguću situaciju da pravi od sebe žrtvu. To je konstantno radio manipulatorskim forama. On je tekako stabilan u glavi, svakom momentu zna šta radi. Dalila je neko koji je srčan i iskren u svakom momentu i tako impulsivno odreaguje. Žao mi je što je koristio je zbog njene cijele priče, cijele situacije da bi provukao svoje. Iskreno, ja mislim da je on kao što sam rekla i Mirani malo prije u pušioni. Kao što sam rekla malo prije. Nije, ne znam šta bi vrteli ovdje koju priču vi svi. Onaj... Kao što sam rekla u pušioni malo prije, Miljani, da nije realna oko nekih stvari, priča Zoli kako je Zola nju iskoristio za ovaj reality isti, a nije se pitala da li je isto Dejan nju koristio i koristio i danas dan. Iskreno, ja ti iskreno kažem, za mene su David i Dejan dvije male sponzoršice koji su se u datom momentu... Da, prema tome, ja mislim da on svo vrijeme koristi situaciju. Juče sam primijetila i rekla sam Đoletu na žurci, ja ne mogu da vjerujem da ljudi plaču na dugmad i da je plakao u tom momentu zapravo zbog Filipa, što ona plače zbog Filipa. I kod sad toga gledam kako se njemu smješka je ubacio potvrđujući svu tu priču koju isto... Meni eto nikome na svetu nije jasno da može Dejan lepo dokumulirati s Filipom. Znači, meni je to toliko providno, toliko jeftino, toliko manipulatorski. Pa ne bi mogao da ga gledam oči. Dejan nikad nije iskreno volio Dalilu. Gledao ju je samo kao koljevku. On bi mi bio agresor. Za njihove porodične odnose, naravno. Vjerujem, on je samo Dalilu gledao kao koljevku spasa za njegove porodične odnose. Ovo ono, samo laže, folira, kontradiktoran je u svakom momentu. Meni se, Milane, on gadi i gadit će mi se dok je živ. Tako su mene iskoristili, oprali su ga na poligrafu, tako da živi bili videli. Hvala ti, Irma. Pa u futbalu. Pa prokomentirali tri rečenice sve zajedno. Tiše! Tiše! A daj, nek tebi neko jebo, devoj ti dobro, mene... Naravno. Ovo su gledalci total u pravu. Nema, ne razume se kontakt Filipa i Dejana. Kako kontakt, izašu momak iz radi, ja izašu... Pa smeš kaže ti kad prođu oni. Ko kad prođu oni? Pa oni Maja. Kako da se ne smijem danas na situaciju? Ko se ne bi nasmio na situaciju? Dve nedelje Filip ulazi sa Dalilom, cmače se ovdje kad sam ja u kuhinji. Ja danas pravim sebi da jedem i čujem cmakanje i vrata i okrećem se i vidim Maju i Filipa. Pa samo lud čovjek ne bi se nasmio, ja imao trip od toga i ja se okrenem vidim druga devojka s istim momkom, razumeš? Pa ne mogu, pa to je šizofrenija, brate, ovdje. Šta ja sam, čovjek treba od Filipa da idem da leti po kući? Milane, ja mislim da bi ja trebao ići kući. Znači ti si njemu zaboravio to što ću razgovarati. Nema ja šta da zaboravim, da pamtim. Meni se desilo šta se desilo. Moje prebrodi... Ja da prebrodim situaciju, ja neću da prebolim Filipa, nego ću da prebolim Dalilu. Filip je mogao da bude Marko. Marko je mogao da bude Bane, nebitno ko. Ja imam problem sa Dalilom. Ono što se desilo i ono što ja treba da prebolim. Svaki kontakt, bilo koje druge osobe, meni ne bitan. Ja ovdje probleme nikom ne stvaram, niti ću stvarati. Evo pitanje za Filipa Cara. Dobro večer. Kaže ovako. Okej, ljudi.